Veliko negativno iznenađenje priredili su nam prošle sezone u finalu zapadne konferencije Oklahoma City Thunderi, kada su i pored velikog vojstva uspeli da izgube i propustili su istorijsku šansu da po drugi put pod ovim klubskim nazivom uđu u NBA finale izbore titulu koja je sada delovala dosta bliže nego 2012. godine. Neki tvrde da je krivac za to Kevin Durant koji je namjerno loše igrao, ali ja sam mišljenja da je glavni krivac njihov stručni štab koji je imao problem da smiri Westbrooka, ali više o njemu ćemo za koji trenutak. Njihov sastav se ozbiljno promenio, pre svega odlaskom KD-a, ali zatim je usledio onaj strašan trade u kome su za Serge Ibaku dobili mladog Sabonisa, Ilija Sovu i Viktora Oladipa. Zaista strašan potez je time urađen i obezbeđena je neka budućnost kluba. A šta se desilo sa ostatkom tima, hajde da vidimo. Na playmakerskim pozicijama se nisu menjali. Mladi Cameron Payne, za koga se pričalo da je veliki prospekt kluba, ni iz čega se uzdigao i ove sezone će zaslužiti da bude glavna izmena Russellu Westbrooku. Naravno, glavni igrač, glava i duša ovog tima će biti upravo Westbrook, koji je obećao da će se smiriti i svoju igru fokusirati više na pomaganje timu nego na individualna rešenja. Naravno, više puta sam spominjao da je on za mene trenutno najbolji igrač u NBA ligi, ali da to i u potpunosti pokaže, upravo mora da sruši tu barijeru i da postane timski igrač. Da li će uspeti, ne znam, vidjet ćemo. Pre svega bitno je da shvati da je on sada kapiten i predvodnik tima i da reši sve privatne probleme koje ima sa saigračima, da su ozbilji i pokaže da je zreo čovek. Prvi bek će biti tek pridošli Viktor Oladipo. Radi se o kombo igraču koji je sposoban da povede loptu, ali zbog Rasela on će biti isključivo bek. Svakako veliki potencijal, još uvek je relativno mlad, a predviđa mu se još svetlija budućnost. Njegova izmena će biti Anthony Morrow. Pošto ih je napustio Dion Waiters koji je pojačao Miami, Morrow bi trebao da bude prava zamena, šuterski lepo potkovan, a pored Westbrooka, Payna i Oladipa neće biti potrebno da pokazuje svoje playmakerske sposobnosti. Na krilnim pozicijama igraće već svima dobro poznati Robertson, koji već godinama pokušava da se nametne, ali ne uspeva to da uradi baš najbolje. Pošto sada nema prepreku u vidu Durenta, mislim da će konačno uspjeti u svom cilju. Vest o dolasku Alexa Abrinesa u klub rastužuje mnoge navijače OKC-a, ali samo zato što nisu pratili Euroligu. Retko ko od njih zapravo zna kakav je on igrač i kao u slučaju Porzingisa nadam se da će biti pozitivno iznenađeni. Sa ovim igračima na krilu već vidim da uloga te pozicije opada, to jest da će biti pre svega šuterska. E sada slede centri, odnosno prvo krećem sa krilnim centrima. Tu su dva nova, ali izuzetno dobra igrača koje će po nekim mojim pretpostavkama deliti minutažu. Naravno, to su Ersan Ilijasova i Domantas Sabonis. Ilijasova je jedan preiskusan igrač koji je Thunderima bio neophodan prethodnih godina. Sa Ibakom im je nedostajalo, ali u Ersanu će imati playmakera u reketu. Neko ko će razigravati sve igrače i razbijati odbrane backdoor pasovima. Također ima jako kvalitetan šut, ali problem je ipak nešto lošija odbrana. Sa druge strane, Sabonis ne donosi instant kvalitet, već je reč o zaista velikom potencijalu lige. Ne vidim kako bi mogao da postane legenda kao što je bio njegov otac, ali ako mu se bar malo približi po uspesima, to će biti za svaku pohvalu. Naravno, ima totalno drugačiji stil igre od njegovog oca i to je pohvalno s obzirom da se takvi igrači danas traže. U svakom segmentu igre će napredovati i od njega očekujem da naredne ili možda za dve godine bude legitiman starter u Oklahoma, pa je možda i dogura do All-Stara, ali o tom potom. Malo sam subjektivan kad pričam o njemu, jako mi je drag igrač, pa ne zamerite. I ostali su centri. Zaista Thunderi imaju možda i najjaču centarsku liniju u ligi, jer kad pogledate koji su igrači, zaista je napravljen taj sjajan balans između napada i odbrane. Tu bi starter trebao da bude čovek čeličnih živaca i nečeg drugog. Neko koga možete tući do prekosutra, a on i dalje ima isti izraz lica. Bukvalno samo čekam da poludi i prebije nekoga. Svi znate o kome je reč, naravno to je Steven Adams. Dečko nevjerovatnih radnih navika koji je odradio lavovski posao u playoffu čuvajući Grina, ali ipak nije mogao da sve to sam iznese. U toku leta će dosta raditi na napadu i verujem da će i on dosta bolje gledati u novoj sezoni. Menjaće ga Turčin Enes Kanter.
Pre svega ofanzivni specijalac, igrač stvoren za pick and roll igru koji ne zna puno više od toga. U odbrani je relativno loš, ali tu je Adams da odradi prljavi posao. Ima tu još jedno 8 igrača koje nisam spomenuo i to sa razlogom jer najverovatnije neće dobijati nikakve minute. Ista priča kao prošle sezone kad su u velikom broju utakmica menjali svega 7 do 8 igrača. Ove godine od njih ne očekujem previše. Mišljenja sam da će se plasirati u play-off, ali da neće previše pokušati da urade, jer su ciljevi da se nauči Westbrook da kanališe energiju i napredak ekipe za budućnost kako bi mogli za jedno par godina da se sa svima jednako bore. Takođe, bit će jako bitan rad stručnog štaba, pogotovo glavnog čoveka u njemu Billy Donovana, koji će morati opasno da umeša prste u taktiku kako bi uklopio ovakav tim. Biće ovo jako zanimljiva sezona u Oklahoma. Sa vama je bio Pavi, subscribeujte se na naš kanal, pa do narednog slušanja, sportski pozdrav!